Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite emisiju Gost Kopernikusa. U večerašnjoj emisiji pričat ćemo o predlozima, načinima i mogućnostima kako poboljšati život u Šapcu. Na ovu temu sa mnom će pričati predstavnici građanske inicijative Korak, jer upravo je to ono čime se oni i bave. Sa mnom večeras u studiju su Miloš Knežević, građevinski inženjer, i Jelena Rakić, profesor književnosti. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče. E sada, tema je puno za večeras. Hoćemo nešto na samom početku da kažemo uopšte o vašoj inicijativi. Šta je to ono čime se vi uopšte bavite? Koliko vas ima? Ko su ljudi ko stoje u ovoj organizaciji i razlog vašeg delovanja? Naravno, pre svega prvo da vam se zahvalimo što ste nas pozvali i tako na neki način prepoznali naš rad. Pre svega, svako demokratsko društvo danas, pored stranačke aktivnosti, trebalo bi da ima i tu taj deo građanske aktivnosti koji najde mi zastupamo svojim primjerom. A to je da ne budemo samo nemi posmatrači događaja u našem gradu, koji je dakle samo jedan jedini naš grad u kojem smo rođeni, tako da ne budemo posmatrači, a da se sve svodi na kritiku, već i da delujemo, da budemo produktivni u tom smislu. Tako da smo se svi okupili i to predstavlja zapravo korak, ideju da delujemo na društvo i da budemo društveno odgovorni. Tako da je to ono što nas je okupilo, je taj entuzijazam da ne budemo samo građani kada je predizborna kampanja u pitanju ili jednom u 4 godine kada treba se zaokruži broj, već da to bude neki kontinuitet naših aktivnosti. A ovo je zapravo dokaz našim inicijativama da to mi radimo do sada uspešno. Dobro, koliko dugo već postojite? Ko su ljudi koji stoje u ovoj inicijativi? Možeš izvoliti. Pa, znači, mi smo od oktobra 2014. postojimo kao neformalna grupa, a od oktobra 2015. smo registrovani kao udruženje građana. I, znači, nastavili smo tako što se nekoliko nas okupilo sa željom da nešto preduzmemo, da ovaj grad bude bolji, a razmišljali smo na koji način. I sada postojala je kao mogućnost kroz stranačko delovanje, znači da se učlanimo neke stranke da pokušamo na taj način, ali smo svi svedoci da to baš i ne funkcioniše najbolje, barem u našem društvu. A i mi nismo želeli da to na taj način radimo i onda, eto, a neke naše ideje smo želeli neki način da pokušamo da realizujemo i da ukažemo na neke probleme. Sad, u današnje vreme postoje te društvene mreže koje su ovako vrlo popularne da ljudi izražavaju svoje zadovoljstvo i nezadovoljstvo, da se isprazne, a to u stvari jedni komentari potisnu druge i na kraju od toga ne bude ništa. Tako da smo mi pokušali sa nečim što u Šapcu do sad nije postojalo, sa nekim građanskim aktivizmom i da pokušamo da jednostavno dajemo neke ideje koje su javne, koje su svima dostupne i da se nadamo da će oni koji odlučuju u tim idejama prepoznati nešto dobro i to realizovati. Bez obzira da li će neko sad reći nama hvala ili neće, već da jednostavno da samo, bitno je da se to uradi. Je li prepoznao neko ovo što vi radite? Je li vam neko se obratio uopšte? Pa, ovako da vam kažem, mi ne dobijemo povratnu informaciju da sad neko nas pozove i kaže, e, mi smo to, zato što ste vi podneli inicijativu, mi smo to realizovali. Dobro. Činjenica je da je dosta ovih stvari koje smo mi opisali urađeno. E sad, da li je to neko video da smo to mi pokrenuli, pa je zato uradili, bi se sami setili, mi to ne možemo da znamo. I to nam nije bitno toliko dobro. Da, mislim, mi to i ne radimo zato da bi sad neko nama rekao hvala, vi ste super, već jednostavno da se neke stvari prepoznaju. Znači, nama je smešno kad vidimo da se, na primer, različite udruženja ili stranke sukobljavaju, ko se prvi setio nečega. Pa ako smo se svi setili neke iste stvari, super, onda ajde da realizujemo i odlično. Dobro. Tako da, to nam je bitno. Znači, ako se i drugi prepoznaju u ovome, super, idite vi, slikajte se vaša ideja i realizujte i mi ćemo reći bravo. I malo nam je iznenađujuće to da nailazimo na čuđenje zašto vi to radite, ko stoji iza vas, da je uvek neka teorija zavere, ovo je aktualno kod nas uopšte u Srbiji. Da, to ne možemo čak ni naše prijatelje da ubedimo da to nije neka... Zar nije dovoljno velika korist da nam grad bude bolji?
makoliko to zvučilo kao fraza, mi stojimo za toga što govorimo jer radimo na tome. Najlakše je otići na Facebook, staviti status, ne sviđa mi se ovo, ja imam negativan stav prema ovome, hajde da nešto uradimo, mi smo zaista dokaz jer postojimo svega godinu, nepunih godinu i po dana, zaista dosta toga smo uradili. I to su 4 kataloga sa po 10 inicijativa, to su vrlo ozbiljne teme i iziskivale su dosta truda i pre svega stručnosti. Tako da imamo puno entuzijazma i predivan je osjećaj kada vidimo da se nešto ostvarilo, ali naravno da nismo zadovoljni da je to nešto što bi da je u većoj meri. Koliko ste izdali časopisa, na koji način, da kažem? Da li vam neko pomaže u tome uopšte? Mi radimo na tim inicijativama tako što to su u početku bile naše ideje, pa vremenom kako je taj naš sajt i Facebook stranica povećavao gledanost, počeli su i ljudi da nam se javljaju sa nekim svojim predlozima, problemima. Mislim, tu sad ima svakakvih javljanja koja nemaju veze sa nečim čime se mi bavimo, ali bude i konstruktivnih. I mi trudimo se na svaku temu, obradimo tako da je istražimo, da zaista imamo neke argumente za i protiv, znači da pogledamo i zakonski osnovi, da dođemo do nekih podataka, to ne bude samo e, ovo ne valja, mislim, najlakše je ići govoriti da ništa ne valja, mislim, ima ona rečenica, bolja vremena ne dolaze nego se stvaraju, tako da, eto, mi pokušavamo da stvaramo ta bolja vremena. Ko su još članovi u inicijativi, čisto da pomenemo, čime se ti ljudi bave, ne trebaju nam nikakva imena, samo da vidimo profile ljudi koji su se prepoznali. Pa neki profil tih ljudi, to su ljudi srednjih godina, tu negdje između 30-40 godina, ne svi, ali pretežan deo fakultetski obrazovani uglavnom. Mislim, to nije zato što sad mi imamo neki kriterijum da samo takvi ljudi mogu, nego jednostavno ti ljudi se prepoznaju u ovome. I da, izvini što te prekidam, ti ljudi su se samo inicijativno javljali. Dakle, mi nismo, ne koristimo taj sistem vrbovanja ljudi. Jako nam je bitno da ljudi prepoznaju šta je naš smisao i naša ideja i da se sami jave. I to je ono što je kriterijum. Što znači da ako naši gledalci budu zainteresovani, da mogu da vam se jave i da se pridruže? Mogu da se jave, s tim što treba da dobro razmisle, jer se prepoznaju u ovome. Zato što mi ne skupljamo članove radi članova. Mi članu nemamo šta da ponudimo, osim mogućnost da i on učestvuje u kreiranju nekih ideja. Znači, ako taj neki potencijalni član uviđa neki problem u gradu, ako je spreman da o njemu napiše neki tekst od pola strane ili da neki drugi način da uzme učešće u onome što radimo. Ne znam, potrebno je lektorisati tekstove. Sad smo krenuli da sajt prevodimo na engleski jezik. Potrebno je na kraju krajeva otići i fotografisati neki problem. Znači, sve su to stvari koje treba odraditi i to se očekuje od člana. Znači, nekom članu koji je, eto, tu samo da bi bio član, niti mi njemu imamo šta da ponudi, niti on nama ima šta da ponudi. Znači, mi nismo stranka kojoj je potrebna masa članova. Nama trebaju ljudi koji će uzeti deo učešća u kreiranju ovoga. I koji će biti produktivni. Jedan od najvažnijih uslova je da svako od nas uspe da prepozna problem u svom gradu. Jer mi negde smo primetili da se ljudi lako naviknu na već postojeću situaciju. Evo, ja ću dati jedan banalan primer situacije da kad sam ja bila mala, igrala sam se u parku fontana koja je sada zabetonirana. Da li je logično da pre 10-15 godina bude bolje nego što je danas? I da li je logično da imamo više vremena i finansija da nešto zabetoniramo umjesto da to izgleda lepše i daleko bolje i da unapredimo? Recimo, to je jedan od uslova, da se primeti problem, ne da se samo kritikuje, već da se da neki predlog na koji način se to rešiti. I da se naravno ne očekuje ništa za uzvrat, već samo dobrobit grada i građana Šapca. Naš cilj je da probudimo i druge, da im damo nadu da može se uticati na, barem na lokalnu politiku, barem na politiku u mesnoj zajednici. Znači, da ne bude samo čekamo 4 godine, zaokružimo i opet 4 godine ništa, već da uspostavimo sistem da postoji neka dvosmerna komunikacija sa onima koji su izabrani da odlučuju i građani. Znači, ne moraju se svi građani javiti nama, ne pokušaju sami. Također mi ovim želimo da motivišemo i odbore stranaka da izađu oni sa svojim idejama. Znači,
ne samo u kampanji, ne samo da se neke fraze govore, već da, znači, konkretno, ja bih voleo da i stranke izađu sa, sa katalozima svojim ili u nekoj drugoj formi sa predlozima, da vidimo šta je to konkretno što za Šabac oni predlažu. I ne bi nam smetalo da budu i bolji od naših. Dakle, samo neke ideje postoje. Ali mi bi voljeli da ima više predloga i sa drugih strana. Konkurencija je bitna, jel da? Da, razmenjamo ideje. Da. Hoćemo da krenemo malo o tim temama, baš u vašim katalozima, zaista ih je mnogo. Ja bih možda da krenemo i od velikog parka, tu su dešavanja, rekonstrukcija u toku, ne znam koliko ste upoznati, šta će sve biti. Kako vam to, baš preko kako vam to izgleda za sada i šta ste vi to, vi ste već predlagali nešto šta bi tu moglo da se uradi, dosta toga, koji su bili vaši predlozi i kako vam izgleda ono što će biti u narednom periodu realizovano? Ko će da kaže? Mi smo čak pisali tu inicijativu davno. To je neka početna... Ja mislim, prvo katalog, da je to bilo 3-4 neke inicijative. Jeste. I to je inicijativa koja je podrazumevala najosnovnije stvari što se tiče parka i zelene površine u gradu, to je da se staze betoniraju. Dobro. Jer nije bilo mogućnosti asfaltiraju, pardon. Tako je. Tudi moj domen struke, pa nemam terminologiju pravu. Da nije jednostavno bilo trenutak kada možete da bebu kolicima vozite po parku, da trčite, a da pritom ne padnete. To su neke banalne stvari od kojih smo mi krenuli i da te zelene površine daleko bolje mogu da izgledaju što se tiče vegetacije i vodenih površina. Ono što je bio neki naš prvi korak jeste da smo želeli da se bespravno napravljen objekat u okolini dečijeg igrališta zaštiti i ogradi. Što je učinjeno i što smo mi negde zahvali na tome, ali to je bio samo početak. Tako da nadamo se da... Mislim, u vezi tog objekta, pošto sam ja više bio uključen, znači... Dobro, kažite. U vezi tog objekta traje spor koji je sad stigao do suda u Strasburu. To je razlog zašto objekat ne može da se sruši, ali mi smo tražili da se objekat zapečati, da u njega ne može da se uđe. To je delimično urađeno, znači on jeste ograđen, ali nije da ne može da se uđe i tu i dalje se skupljaju svakakvi. I mislim, baš neki dan je dete nosio na bolan špric u igralištu. Tako da trebalo bi to bolje zaštititi. I zadovoljni smo što je to pokrenuto, ali čekamo krajnji ishod. Tu je i spominjali ste i bunker koji će biti pretvoren u dečije igralište, da kažem. Fontana također će biti preuređena, prilazi parku. Kako vam to za sada deluje? Pa... Sreći smo što kad su se završili izbori i dalje su nastavljeni radovi. Da, nije se postojao, da. Pa dobro, za bunker, mislim, naš predlog je bio da se on sruši, pošto oko on drugog svjetskog rata nije našao svoju namenu. Da. Mislili smo da neće ni sad. Sad dobro, vidjet ćemo. Možda to igralište bude lepše. Znači, ne mora da znači da je naš svaki predlog najbolji. Dobro. Miloše, vi ćete nešto da vam kažete i o legalizaciji objekata. Šta to nije legalno u Šapcu što se tiče grada? Pošto to iz moje struke dosta sam radio u vezi tih legalizacija i to je sad imamo i ovaj novi zakon koji je baš dosta isključiv, znači više nema prostora za neku priču, znači objekti se ili ruše ili se legalizuju i to se završava. Pa mi smo radili jedno istraživanje. U stvari, to istraživanje je počelo tako što smo mi istraživali koliko deca u osnovnim školama u Šapcu imaju prostora za fizkulturu, odnosno koliko kvadrata imaju fizkulturne sale i koliko to sad dođe po jednom detetu u određenoj školi. I onda slučajno istražujući to smo došli do neverovatnih podataka da, na primer, školske zgrade i sale školske u velikom delu nemaju upotrebnu dozvolu. Mislim, svi ti objekti su građeni u neko vreme kad je ovo bilo ozbiljnija malo država i prosto mi je neverovatno da nemaju, ali jednostavno radi se verovatno o tome da administracija nije završila svoj deo posla. Znači, oni su izgradili tu školu, deca su krenula i tu je stalo. Znači, to su podaci iz katastra koji su javni, mogu da se provere. Znači, mnogi objekti nemaju upotrebnu dozvolu, za mnogi objekte piše su izgrađeni bez građevinske dozvole. Znači, zgrada opštine Šabac piše da je izgrađena bez građevinske dozvole. Što je, mislim, na primjer, nije neki poznat podatak, mi smo o tome pisali, ali
Naša inicijativa je u stvari bila da grad objekte koji su u njegovom vlasništvu mora da legalizuje i da da primer građanima, znači ako očekujemo da neko, da u selima ljudi legalizuju senjake, mora prvo zgrada opštine biti sve tako po propisu. Jednostavno mora od toga se krenuti. Kad smo već pomenuli i škole, kako vam izgledaju, da kažem, i osnovne, ali i srednje škole u Šapcu? Je li ima dovoljno mesta i za fizkulturu i za sve ostale aktivnosti napolju, da kažem, unutra? Pa, Natina škola je, recimo, škola u koju sam ja išla i Miloš Išuka škola, nisam greška. I reklo bi se da je tu neophodno, zaista se ništa nije promenilo u tom smislu, ali sad nemamo informacije tačne, ja mislim da bi tu trebalo nešto da se događa oko toga, ali eto, to je nešto što bih ja primetila da fali. Tu je isto problem neki oko vlasništva parcele, prenos vlasništva. To nije jedina škola koja nema baš neku adekvatnu salu. Nije jedina, ali jedina je koja nema nikakvu. Oni nemaju nikakvu, a ni Stojanova nema pravu salu, ni Vukova. Nikolaj Velimirović. Da, Milevina. Ili da, tako je. Dobro, hoćemo da kažemo nešto i o planini Cer. Ona nam je tu naša planina, ali nešto i nije baš uređena. Nema mesta za aktivnosti, ni za decu, ni za odrasle. Kako je vaše mišljenje o tome? Šta biste predložili da tu može da se uradi? Pa evo, mi smo demonstrirali svojim odlaskom, jednodnevnom ekskurzijom na Cer. Dobro. Smo obišli sve što je bitno videti na planini Cer. I čak smo pominjali to da bi bilo lepo da se prevoz obezbedi učenicima, jer nije logično da deca naša odlaze na ekskurzije u Vrnjačku banju ili negde dalje, imaju tu prilično što šta toga da vide ili na planini Cer. I onda smo se dotakli inicijative turističke ponude grada. Dobro. Šta jedan turista može da poželi da vidi, gde može da se obavesti, dobro, šta je to što Šabac može da omogući da on vidi, šta je to što je specifično za naš grad i okolinu, pa samim tim i Cer. Dobro, i što ste videli? I nastala je ta inicijativa o kojoj može Miloš da turističke kaže. Da, Miloš, dobro. Pa ako putnik namernik dođe u Šabac i htio bi nešto da vidi, on će da ode na sajt turističke organizacije grada u koji je došao. Dobro, odlično. I može mu se desiti da taj sajt bude prazan i da on pomisli da u tom gradu u stvari nema ništa da se vidi, ni u njegovoj okolini. Tu smo mi pisali jednu inicijativu koja je možda bila ovako kritički najoštrija od svih do sada što smo pisali, imala je najviše pregleda na Facebook stranici, najviše komentara i to, i vrlo brzo posle toga je sajt temeljno preuređen. Ja sad neću kažem da je to zbog nas, ali eto, mi bi voljeli da smo doprineli Da, i kad smo već kod toga, bitno je da istaknemo da smo mi zaista apolitični i da je nama, ne bavimo se samo kritikom, ali svi su dobrodošli da ispune naše inicijative i mi smo uvek tu za bilo koga ko primeti naše ideje i ko je spreman to da sprovede u delo, vrlo ćemo biti zahvalni i pohvalit ćemo to na našem sajtu, društvenim mrežama, jer to je cilj ove inicijative. Za cer bih dodao još nešto. Dodajte, slobodno. Pa razvoj turizma bi oživeo ta sela koja, mislim, ako pogledate statističke podatke, ne postoji selo u opštini Šabac kome se u zadnjih decenija povećava broj stanovnika. Sela odumiru. Znači, to je, mislim, dobro, to je trend u cijeloj Srbiji. Dobro. Ja se plašim da će i gradovi da odumiru i da ćemo samo svi jednog dana preseliti u Beograd. U Beograd. Ali dobro, ali, na primjer, neki turistički razvoj Cera bi oživio i ta sela, seoski turizam, mogli bi svoje proizvode da prodaju i ostalo. Mislim, u kampanjama svi političari vole da kažu kako im je selo najbitnije, kako vole selo, kako vole poljoprivredu. Međutim, niko ne kaže šta, kako ćemo mi to da živimo poljoprivredu, nego mi smo za poljoprivredu. Tako je, nikakve planove za buduće vreme. Možda oni imaju planove, mi ih nismo vidjeli. Znači, ti planovi su samo parole koje tako vole da... Dobro. Također spominjate u vašim katalozima i javne gradske česme. Da kažem, i od onih koje rade, neke su, to jest uglavnom su u lošem stanju. To je bilo ranije mesto okupljanja, kako ih sami kažete, i baka, i deka, i dece. Kako je vaše mišljenje o tome trenutno? Šta može tu da se uradi? Neke su i zapečaćene, nisu ispravne. Pa, evo, mogu ja da kažem da počela sam priču o parku i o fontani. Dobro. I tu je postojala javna česma koja ne radi.
Tako da svedoci smo vrućine koje stižu i zaista i stari ljudi, mladi ljudi koji se okupljaju na takvim mestima gde se igraju, gde su aktivni, naravno da je to neophodan trenutak, ali jednostavno, kao što sam rekla, kao da idemo korak unazad, a ne unapred. Dakle, pre 10-15 godina je postojalo na svakom koraku, da tako kažem, ta vrsta osveženja javnih česmi, ali danas ne, danas možete izbrojati da li dve, tri ukupno. Kad nije bilo mobilnih, onda smo se nalazili kod Arterske. Gde ćemo se naći kod Arterske. Jeste, tako, baš to. Također još jedno mesto okupljanja, trgovine, pazara jeste Buvlja pijaca. Ja znam da i moj tata voli da ide tamo, ali svi građani, mlađi, stariji. Kako vam ona izgleda? Šta tu treba da se promeni? Pre svega, ako pogledate evropske gradove, recimo, kao što su Pariz, New York ili bilo koji drugi, to su turističke atrakcije. I na Buvljacima je ta specifična energija ljudi i to je zanimljivo i videti. Ne znam koliko je zanimljivo videti našu poznatu banderu, jer ne deluje da su to neki uslovi u skladu sa 21. vekom. Dakle, uslovi u kojima treba kupac da se osjeća da je u 21. veku, isto tako i prodavac. Gde nemate toalet koji je u pristojnom stanju. Mi smo tu predložili i da se izmesti bandera na neko veće mesto i da jednostavno uslovi budu parking i higijenski i sanitarni, svakako da sve to bude mnogo na većem, to jest višem nivou. Ja se slažem. Pred same izbore vi ste uputili jedno pismo budućem gradonačelniku, da kažem. Da. Šta ste tu napisali? Je li bilo odgovora? Pa mi smo, pa dobro, nije još bilo još i možda još rano. Dobro. Verovatno će odgovoriti. Dobro. Pa mi smo to, u stvari, imali smo dva saopštenja pred izbore. Mi smo zadnjih mjesec dana pred izbore prekinuli sa objavama da ne bi ispalo da nekom vučemo stranu. Dobro. Imali smo jednu objavu o tome da mi ne učestvujemo na izborima i da nismo se za to okupili. Mislim da smo tad tek nekim dokazali da to ipak nije sve politika i da to nije samo dizanje cene. A drugu objavu smo objavili nekoliko dana pred izbore. Isto smo to radili pre izbora jer se nije znalo znači ko će pobediti. I želeli smo time da otvorimo prostor za neke teme kojima ćemo se u buduće više baviti, a to je do sad su naše inicijative imale određenu formu, znači i po dužini i tematski su bile, više su se bazirale na izgledu grada i tako. A na jednom periodu želimo da se bavimo malo nekim sistemskim temama, znači kako funkcionišu neke gradske ustanove, kako njihov rad unaprediti u smislu organizacije, strukture. I dali smo nekih pet nekih predloga, zahteva, kako već, za novu, buduću, sad već vidimo, znači bivšu buduću vlast. Evo mogu ako da ih izložim. Znači prva bila je vezana za ovu legalizaciju, znači da se obavi popis imovine u vlasništvu grada, verovatno taj popis i postoji, ali mi građani za njega ne znamo. Znači da se javno na sajtu opštine objavi šta ovaj grad ima od nepokretnosti u svom vlasništvu. I da se onda pristupi legalizaciji onoga što nije uvedeno i zašto nije dobijena upotrebna dozvola. Drugi predlog je bio da se izvrši presek broja zaposlenih u ovoj gradskoj upravi i u javnim preduzećima i da na sajtu svakog javnog preduzeća bude istaknuto koliko tamo ima zaposlenih i po kom osnovu su. Znači, zaposleni za stalno, na određeno, da li su volonteri i već šta. I da se na svakih 6 mjeseci to ažurira. I da se jednostavno, ako tu nema nikakve tajne, omogući građanima da to prate i da to bude transparentno. Da to bude jednostavno javno. Mislim, teoretski gledano, svi ti podaci jesu javni. Ali nigde ne mogu ja sad kao građanik da ih pogledam. Znači, ja bih sad morao da pišem, ne znam, zaštitniku građana da mi on omogući da dobijem te podatke ili već ne znam koje institucije, nije ni bilo. Treći zahtjev je bio da se odmah posle izbora raspišu javni konkurs za direktore svih javnih preduzeća, da se unapred definišu kriterijumi i da se objavi koliko je ko dobio bodova po kom kriterijumu od onih koji su konkurisali i da se ta tabela objavi javno i da svi mi vidimo
ok, ovaj što je bio prvi, on je stvarno bio najbolji i treba da bude. Mislim, to ne znam da li u bilo kojoj opštini u Srbiji postoji, ali dobro, zašto mi ne bi bili prvi? Bili smo u puno stvari prvi. Četvrta stavka je bila da se izvodi sa računa opštine i sa računa, sa bankarskih računa javnih preduzeća objavljuju na sajtovima tih institucija svakodnevno i da građani mogu jednostavno, da svako koga interesuje možda vidi na što se troše pare svih nas. A ne znam šta bi bilo sporno ako je to sve kako treba. I peta stvar je da se razdvoje političke funkcije od stručnih funkcija. Znači, zna se koje su funkcije političke koje se biraju na izborima. To je gradonačelnik, zamjenik gradonačelnika, odbornici, gradsko veće. Direktori javnih preduzeća nisu političke funkcije, to su stručne funkcije, treba da dođu stručni ljudi. Pored stručnih funkcija i političkih funkcija, u procesu odlučivanja ne treba da postoji više niko. Znači, naš zahtjev je bio da se sve neformalne grupe koje sada učestvuju na neki način u procesu odlučivanja isključe iz toga. Znači, ako smo nekog izabrali, on treba da donosi odluke, a tamo gde su stručna lica treba da se imenuje javnim konkursima. To su bi možda mnogo očekujemo, ali bar nešto da bude od toga da započnemo neke procese. Da, bit ćete zadovoljni, kaže Jelena. Mogu ja da dodam nešto što je u domenu moje profesije. Jedna od zanimljivih inicijativa, aktuelna je trenutno, jeste da maturanti treba da proslave taj poslednji dan škole. I da uvek se negde komentariše kako se remeti javni red i mir u to vreme. Međutim, zaista ne možemo kriviti maturante za to. Svi smo nekad bili maturanti, želi smo tu neku emociju da ispoljimo. Sad, do grada je da organizuju tako nešto. To je recimo naša inicijativa u smislu da se uključe volonteri, komunalna policija, da se to izmesti, da li na stari grad da se organizuje koncert, trg koji je sad renoviran, da se tu napravi neka aktivnost, recimo isti dan kada svi završavaju školu, gde će se jednostavno oni družiti, ispoljiti te neke emocije, jer to njima je bitan dan. Znači da se obezbedi neko mesto adekvatno baš za takve proslave. Izvini. I dodala bih isto što je aktuelno, to je 100-godišnjica dolaska Evrema Obrenovića u naš grad, koji znamo da je od jedne turske kasabe napravio pravi evropski modern grad i da svi znamo i da je poznato i prva apoteka i prvi klavir i prvi prozor, ali malo ko zna zapravo ko je za to zaslužan. I sem toga što ulica glavna nosi ime Evrema Obrenovića i što jedna škola je skoro dobila naziv po njemu, mislim da je bitno da se sprovede do kraja konkurs koji je 2008. bio sproveden. Malo ljudi zna da je to uopšte bilo. Da, malo ljudi zna i da je taj konkurs zaustavljen i da je jako bitno da tu spomen obeležje postoji. I da Evrem Obrenović dobije na taj način obeležje, imamo gradski trg koji je predivno, recimo, mesto za to, park koji se sad renovira takođe. I imamo puno ideja u smislu kako iskoristiti trg. Evo, jako je i ova aktuelna tema, jer se približamo u Riju. Ja sam htjela da vas pitam u vezi trga, kažete kako. U Rio se približava, a mi smo zaista grad sporta. I negde je naša ideja bila da se spomen obeležje olimpijcima napravi i da se naravno konkurs za to objavi. Dakle, to je naša ideja, jer se tako mladi motivišu da se pomenu olimpijski osvajači medalja. To je jako značajno da dete zna da postoji u ovom gradu neko koji je tako prestižnu medalju zaslužio, a ima ih, pošto smo mi slali komitetu olimpijskom da nam dostavi podatke. Tako da smo mi to sve objavili, sve je tu dostupno. I da se ostavi prostor za neka buduća imena, ko zna, zaista možda još neko bude. Kad smo se već i dotakli sporta, da spomenemo i stadion, ne možemo da ga izostavimo. Da. Kako vam trenutno izgleda? Kakve imate predloge? Pa šta da vam kažem, ne izgleda nikako, mislim, ona staza kad je izgrađena, ja mislim, 70. godina, piše to u našoj instituciji, sad sam zaboravio. Dobro, ali dobro, tržni centar nije. Da, 70. neke je izgrađena ta staza, više niko je nije pipnuo. U međuvremenu je malo, pa se izgradi još neki dodatni objekat na gradskom stadionu koji tako sad stoji.
Tako da, mislim, umjesto gradnje tih objekata koji stalno sužavaju stadion, trebalo bi uložiti u sam stadion. Inače, od tih 25 objekata, koliko ih ima sad trenutno, 24 je nelegalno. To sam isto proverio, to ne piše inicijativi. Dobro. A bilo je u planu da se pravi još jedan, ne znam da li bio legalan ili nelegalan, tržni centar, koji treba bude na ovom pomoćnom terenu, takozvanoj Grbavici. I mi smo pisali primedbe u plan tim povodom kao zahtev da se izmeni taj deo plana i da se to ne dozvoli. To je usvojeno i nije odustao se od gradnje tog tržnog centra. Kako bi još mogao da se unapredi sport u Šapcu? Je to zaista brojni talenti, da kažemo, atletičari, hoćemo njih da spomenemo, isto ste spomenuli neku To moraju pisari imaju uslove za bavljanje sportom. Mi smo pisali inicijativu kako obezbediti njima prostoru, zatvorenom prostoru, kad su zimski dani. Tako da to je jednostavno, ali moramo krenuti od nekih osnovnih stvari da bismo nizali uspehe. Ja mogu da kažem u domenu svoje profesije, o čemu smo i pisali, subvencije takmičenja školskih. Izuzetno smo ponosni na naše učenike koji, da tako kažem, svako malo donose neke medalje sa takmičenja. I da se, ono što smo mi želeli jeste da se tačno u pravilniku odredi suma koja se daje nastavnicima, roditeljima, da jednostavno roditelji ne razmišljaju o tome koliko i da li mogu da izdvoje da deca odu na to takmičenje. Obezbeđuje se to, to jeste nešto se radi, ali mi želimo da se tačno utvrdi, da ne bude, da ne zavisi od donacija, nego da postoji u pravilniku deo budžeta koji se za to uvek izdvaja i da je jedino što učenici treba da imaju, to je znanje. Da je to jedino što je bitno. Dobro, ako smo završili tu temu, hoćemo da spomenemo i kružne tokove. Dolazilo je do saobraćajnih nesreća. Kružni tokovi nisu obeleženi kako treba. Vi imate i tu jednu zanimljivu ideju. To je, znači, vizuelno obeležiti kružne tokove. Takođe i unutar samih kružnih tokova može još nešto da se ulepša, da se uradi. Estetski da bude daleko zanimljivije nego što je sad. Miloše, hoćete vi? Mislim, naš predlog nije bio vezan za saobraćajno rešenje. Mislim, to sad ove kružne tokove imaju svoj smisao. Mi smo više, bio je predlog da se, pošto sad imamo dosta kružnih tokova, da se svaki deo grada na neki način, nekim spomenikom obeleži, tako što bi taj kružni tok kao bio neki mali spomenik tom delu grada, pa smo imali predlog da Trešnjev top bude na Mišarskom kao spomenik na bitku, da bude Čivija na Kamijičku, je li tako? Da. Hrast na Žakića Grmu, tako. Uglavnom, mi čak imamo i vizuelno prikaz u našem katalogu kako bi to moglo da izgleda. Što se tiče lepljenja plakata, dok je bila predizborna kampanja i godinama unazad, da li ima dovoljno mesta u Šapcu za lepljenje plakata? Čim lepi po trafostanicama, verovatno nema. Ili ima mnogo plakata, nešto je ovaj... Kakav je vaš predlog za rešenje? Pa mislim, valjda predlog da se, to je još iz prvog kataloga, da se urade stubovi za plakatiranje. Ima tu i slika kako to izgleda u evropskim gradovima, jer mi se praktično i nemamo prostor za lepljenje plakata. Imamo neke limene table, ali one su i bez plakata ružne, kamoli još kad se nalepe plakati jedni preko drugih. I to sa tim stubovima bi onako moglo da izgleda mnogo lepše. Da li su vaši predlozi skupi? Jel mogu oni da se realizuju od strane više, da kažem, sponzora, izvođača? Ja ću vam dati primjer inicijative koja je takođe značajna. To je da je prošla godina je bila 110-godišnjica od smrti Janka Veselinovića, našeg čuvenog književnika koji je poznat, koji je uopšte inspirisan bio Mačvom i uopšte okolinom, da se objave sabrana dela Janka Veselinovića. I pošto naš dalje polje delovanja neće biti samo inicijative, već i projekti, i već smo krenuli i dobili jedan projekat kojim smo takođe jako ponosni, pa planiramo da tu jednu našu inicijativu i mi sprovedemo u delo ukoliko niko ne seti se da to prosto učini. Jankova dela, on nije dobio izdanje sabranih dela od Drugog svjetskog rata na ovom. I naša inicijativa je da to grad finansira, da se to uradi. Zaista.
zaista sjajna ideja. Barem u nekom manjem tiražu. Nešto od vaših predloga je takođe što je realizovano, to je asfaltiranje centra Majura. Kako vam sad izgleda Majur? Da li je vaš predlog imao uticaj na izvođače? Pa ne znamo mi da li imao naš predlog. Nikom se nije obratio tim. Niko nama ne kaže da. Mislim, nama je drago što je to urađeno. Dobro. I... Mislim, poklapa se i sa vremenom kada ste vi to, jel tako, predložili. Pa jeste, poklapa se, ali poklapa se sa izborima za mjesnu zajednicu, pa sad to sad pitanje. Sve vjerojatno ima svoj uticaj. Kako vam sad izgleda centar Majura? Pa dobro, puno bolje nego što je bilo sad. Mislim, to je sad... Raduje nas što god se desi, dobro, kogod je uradio, kogod je predložio. Da, mislim, jednostavno i mesna zajednica, i opština, i republički organi su dobro došli da realizuju bilo što od ovoga. Mi sve, znači ovo, mi katalog predajemo gradonačelniku iz razloga što mi smo bili prvo u dilemi da li određenu inicijativu predavati onom organu koji je za to nadležan. Pa sad da mi kao građani ne bi to razvrstavali, mi smatramo da je gradonačelnik glava kuće i da mi to treba da uručimo njemu, a on da razvrsta ko je zašto nadležan. Dobro. Mi ove kataloge štampamo u malom tiražu jer je dosta skupo, a mi se finansiramo samo iz članarina. Dobro. Tako da kataloga nema u nekoj prodaji, niti mi to delimo u nekom velikom tiražu. Znači sve što objavimo ima na sajtu našem i na Facebook stranici, a katalog je pored gradonačelnika dajemo onima za koje mislimo da mogu da pomognu realizaciji. Znači to su mediji, to su ljudi koji se bave nekim javnim poslom, da li su to političari ili ljudi koji su možda u sportu, jer mislim sad ja ih ne bih imenovao, ima ljudi na funkcijama koji su stvarno pokazali interesovanje za ovo što smo radili, ali ajde sad da ne prozivam nikoga. Dobro, hoćemo da spomenemo još jednu temu, to je gradska plaža, evo leto se bliži. Vi u katalogu navodite drugu stranu, da kažem, iza tvrđave, da nije adekvatna za sada, da tamo može mnogo toga da se uradi. Grad ima neki plan u narednom periodu, a šta je ono što ste vi predlagali? Samo ukratko možemo da kažemo. Može. Pa mislim, ne treba ići daleko, samo do Sremske Mitrovice pa videti njihovu plažu. Znači, to ne može da se poredi, oni imaju plažu pravu. A mi, mislim, ne, osim one zamene tuševa prošle godine oko koje je bila čitava afera, mislim, ništa se ne radi. Samo preko leta kada odete vidite koliko ima mladih na plaži, sve vam je jasno, nema ih uopšte. Čim ih nema, znači nema ništa što bi ih privuklo. Naša ideja je bila da se ovaj deo plaže, gde je sad plaža, znači da on ostane za ove starije kupače, da tako kažem, a da se kafići izmeste na ovaj deo gde je bila kasarna, da tu budu sportski tereni, ovamo gde je na prostoru kasarne, da tu budu i ugostiteljskih objekata, znači nešto kao na Adi Cigani ili u Sremskoj Mitrovici. E sad, mislim, s obzirom da je sad se krenuo sa ovim projektom Sava Park, onda pretpostavljam da to više nije aktuelno, u smislu, verovatno će nešto u sklopu toga biti rađeno, da, mislim. Dobro. Evo, ovdje ima još mnogo tema, možemo neki da spomenemo, to je jedinstvena šalter sala pri uzimanju registracija ili šta već je neophodno. Kako vam ona sad izgleda? Ne u skladu sa vekom u kojem živimo. Pre svega samo ako krenete oko toga da starije osobe treba da postoje takve ustanove gde imate 2-3 stolice, recimo, tamo gde se izdaju karte. To je banalan primer, krenula sam od toga, ali naravno da to treba da deluje daleko ozbiljnije nego što je sada. Zapravo dolazimo do toga da i nemamo šalter sale. Rampe za invalide, meteorološka stanica, hoćemo nešto iskomentarišemo? Pa do sad bilo bi predugačko za svaku pojedinačnu inicijativu pričamo, mislim, toga ima dosta, ali što se tiče meteorološke stanice, primijetili ste svi da kada je vremenska prognoza u dnevniku, nema šapca.
Znači imamo Loznicu, Valjevo, Sremska Mitrovica, Šapca nema. Znači imamo manji grad u okolini, a Šabac ima meteorološku stanicu, međutim taj proces nije završen do kraja, znači kupljena je stanica, ali sad postoje tu administrativne procedure oko registracije, baždarenja i mislim, ja sad nisam dovoljno tu stručan, ali jednostavno ništa se ne uradi do kraja. Svako ko je zainteresovan, postoji naša sajt adresa Korak za Šabac i Facebook stranica gde do detalja možete pročitati sve naše predloge i ono što smo, na čemu smo radili. Ja bih se vratila samo na priču o projektima i da smo jako ponosni što radimo projekat o gradovima pobratimima. Jer je malo Šapčana koji uopšte znaju što to znači i da su želeli da dobiju informaciju ne bi imali gde dobiti, pa smo se mi bavili istraživačkim radom gde smo saznali šta znače uopšte gradovi pobratimi, koliko je to bilo značajno u vreme ratova, šta predstavljaju uopšte gradovi pobratimi i kontaktirali smo gradove koji su nama pobratimi i sada pozivam sve građane da u noći muzeja, to je 21. maja, biće izloženi opanoj na trgu gde će moći malo detaljnije se upoznaju sa našim gradovima, pobratimima. Ja bih vas zahvalila što ste večeras bili sa nama. Neke teme smo i propustili, nismo sve spomenuli. Da, zaista ih ima dosta. Želim vam da ostanete onakvi kakvi ste i bili do sada. Dosta ideja i dosta komunikacije sa gradom i institucijama. Hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani gledaoci. Prijatno i doviđenje.